Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video i danas pričamo o kanvinim prezentacijama, odnosno kako da to što napravite u kanvi u formi prezentacije isprezentujete, odnosno predstavite svojim kolegama na fakultetu, kolegama s posla, na nekom poslovnom sastanku na najbolji mogući način. Ajmo da vidimo. Naravno, pre nego što krenemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i da kliknete zvonce za notifikacije da vam svaki put stigne obaveštenje kada izbacim neki novi video. Dakle, svi ste negde možda do sada kreirali neku prezentaciju u Canvi, možda i niste. Mislim da je negde onako postoji možda i neka vrsta barijere, smo svi negde od malena naučeni da prezentacije kreiramo u PowerPointu, prosto školstvo nas je tako naučilo jer smo u školi svi koristili Windows računare i prezentacije upravo kreirali preko PowerPointa. Dakle, koja je zapravo razlika između PowerPointa i Canve, da li tu zaista postoji neke razlike? Pa rekao bih da postoji. Ne mogu da kažem šta je bolje, jer prosto svako je navikao na nešto. Dakle, ako neko godinama kreira prezentaciju u PowerPointu, pa naravno da će da mu bude lakše da u PowerPointu napravi prezentaciju nego u Canvi. Dakle, ne mogu da kažem Canva je bolje. Prosto to su obe, ajde kažem, oba programa su vrlo slična, rade iste stvari. Ja mogu iz neke moje perspektive da kažem šta meni više odgovara. Ja sam onako, nisam baš dosta dugo koristio PowerPoint, jer sam eto brzo i relativno lako otkrio Canvu i kreirao prezentacije recimo tokom svog školovanja, pre svega mislim na fakultetu, upravo u Canvi, jer mi je lakše. Dakle, navikao sam da kreiram i prosto to kreiranje u Canvi se ne razlikuje od bilo kog drugog procesa koji tu radite. PowerPoint je malo drugačiji, ali odmah morate da znate da tu nije sve isto. Dakle, postoje neke tehničke stvari koje nisu iste, recimo vi u Canvi ne možete sad da podesite neki element, da vam on iskoči u tačno određeno vreme, da nestane u tačno određeno vreme, prosto u PowerPointu znate da vi možete bukvalno svaku reč da podesite, da vam iskoči u određenom trenutku dok nešto pričate, sliku, element, u Canvi to nije slučaj, dakle u Canvi kako pustite novi slajd, tako se zapravo svaki element, bilo da je to tekst, slika, grafikon, šta god je u pitanju, pojavljuje. I ja bih rekao da je to možda najveća razlika, dakle sve ostalo je isto, tranzicije, slike, elementi, grafika, dakle sve manje više isto s tim da meni recimo Canva više odgovara, jer tu postoji ogromna biblioteka, dakle vi kada kreirate prezentaciju u PowerPointu, obično tako odete u pretraživač, pa tražite slike, dakle vi morate da izađete iz PowerPointa, pa da tražite te neke slike, ilustracije, grafike, i onda ponovo da ih uploadujete. Dok je kod Canva to definitivno drugačije, jer je sve tu. Znači sve je u tom ekosistemu i to je ono što se meni sviđa. Što ja ne moram da izlazim odatle da bih pronašao neku fotografiju ili bilo šta drugo. Naravno, kad su neke specifične situacije, kad je neka specifična tema ili pojam, naravno da mora to da se uradi, ali opet kažem, nekako sam navikao na taj Canva ekosistem i odgovara mi iz tog razloga. E sad, mnogo sam produžio. Ajde da pređemo konkretno na samu temu. Dakle, mi u ovom klipu nećemo da pričamo o tome kako se kreira prezentacija, mislim da svi već znate, pa čak i u Canvi, dakle, nije ništa, znači imate slajdove, svaki slajd uređujete zasebno i to je čitava filozofija. Nećemo pričati o tome, već o načinu na koji možete da predstavite to što ste napravili nekoj publici, jeli, pred kojom, ajde kažemo, prezentujete tu prezentaciju. I sad, ok, ovde imam ispred sebe, kao što vidite, neku prezentaciju sa jednog od webinara koji sam držao. I, ok, ona je skroz uređena. I sad, postoje različiti načini kako vi ovo možete da prezentujete. Dakle, prvo što treba da se uradi kada je gotova prezentacija, i ako se odlučite zapravo da prezentujete Canvu preko platforme, znači, Canva prezentacija nije nešto što se skida, pa sad vi preuzmete, pa onda na flash i tako dalje, znači možete odmah da se prijavite na vaš nalog, upalite i to je sasvim dovoljno. E sad, dakle, kada ste završili, kad treba da dođe trenutak prezentovanja, idemo na opciju Present. I ovdje imamo četiri neke ključne opcije i to su zapravo teme kojima ćemo se mi baviti u ovom klipu. Dakle, šta označava svaka od ovih tema, a verujte mi nisu uopšte iste i postoji puno nekih podopcija za svaku od ove četiri kategorije. Prva stvar jeste Present Full Screen. Dakle, klikam na opciju Present i prezentuje mi se cijela prezentacija, ono preko cijelog ekrana i to je sve.
Dakle, ništa se ne dešava osim toga. Dakle, imam celu prezentaciju koja se prezentuje preko celog ekrana i to je sve što tu postoji. Dakle, menjanje samih slajdova se radi putem miša ili putem strelica na tastaturi i to je sve. Dakle, kao kada vi ono na tastaturi kliknete F5 i onda se preko celog ekrana proširi. Dakle, to je prva opcija i jedan od načina koji vi možete da prezentujete svoju prezentaciju. Dakle, uključite i bukvalno samo klikćete slajd po slajd. Dakle, nema šta da se više priča oko te opcije, to je sve. Drugi način jeste presenter view. I to je naprednija stvar i sada ćemo da vidimo čemu se tu radi. Dakle, presenter view jeste da zapravo šta se tu dešava? Kada aktivirate ovu opciju, ova prezentacija se deli na dva dela, odnosno na dva skrina. Jedan skrin je onaj koji vidi publika, odnosno sama prezentacija u full screenu, dakle ovo kao prva opcija što smo pokazali, dakle samo se vidi prezentacija i to je sve. Međutim, drugi prozor koji se odnosi na ovoj opciji, odnosi se samo na ekran koji vi vidite na tom računaru, dakle kao kada ja sad gledam u ovaj laptop. I sada ću da uključim da bi vam pokazao zašto se to dešava. Dakle, kada aktivirate opciju, otvara se jedan dodatni prozor i taj prozor je zapravo, ajde kažemo, ova prezentacija. Dakle, uključuje se prezentacija, full screen i to je sve. Međutim, ovaj drugi prozor koji treba se aktivira, evo ga, je nešto drugačiji. Dakle, prvi ovaj prozorčić novi koji se otvorio je samo prezentacija i to je sve. Međutim, drugi je drugačiji. Ovo je ono što vi vidite na ekranu vašeg računara kada prezentujete kroz ovaj način. I sad, šta ovde sve postoji? Dakle, imamo sat, što je jako pametno, obično bismo pomislili šta će tu sat. Sat treba, jer obično su prezentacije vremenski ograničene i zato tu stoji da biste vi tačno znali kad krećete, koliko vremena imate i tako dalje. Isto je i sa ovom, ajde kažemo na neki način, brojačem ili štopericom. Dakle, čim aktivirate ovu opciju, aktivira se ova štoperica. E sad, ona vama nema nikakvo ograničenje. Dakle, ako ja prezentujem 3 sata, bit će 3 sata. Ali ona vam tu samo, ja li kažem, jedna vrsta pomoći da vi znate koliko pričate. Dakle, prezentacije su obično onako vremenski ograničene, obično to traje 7, 10 minuta, 15 maks. I prosto vi da znate da vam tu uvek piše koliko vam je vremena ostalo, odnosno koliko dugo vi zapravo pričate. S druge strane, tu su slajdovi i imam ovdje jednu jako dobru foru. Zapravo, ajmo prvo da vam objasnim sve ove gore opcije, pa ćemo da pređemo na ovaj drugi deo. Dakle, naravno, slajdovi, vi možete da listate pomoću miša, strelica, kako god vam je lakše. Zatim imamo ovdje, naravno što se tiče brojača, da ga restartujemo, da pauziramo. I imamo Magic Shortcuts, odnosno prečice. E sad, ovo je nešto što je jako zanimljivo. Dakle, postoje neke različite, ajde kažemo, različiti efekti koje vi možete da primenite na svoju prezentaciju. Dakle, ovo što vi gledate se samo vama prikazuje, ne prikazuje se publici koja gleda prezentaciju. Ono što publika vidi jeste ono, full screen prezentacije i to je sve. Međutim, postoje ovde neki efekti koji su jako zanimljivi. Dakle, imamo timer i kada aktiviramo ovu opciju, evo ovako, kliknemo, na samoj prezentaciji aktivirat će se timer u trajanju od minut. Dakle, ističe vreme. To je jedna onako super stvar, pogotovo za, ne znam, nastavnike, profesore, dakle, kada nešto radite, da prosto odmah možete da aktivirate taj timer, naravno, tu sad različite namene, možda je to eventualno, ne znam, neki kolokvijum, pa to mora da se predaje ili šta god, ne znam sad tačno, ali zanimljiva je stvar i može onako vrlo, može da nađe neku namenu. Eto, to je najvažnija stvar. Dakle, tajmer koji se automatski aktivira na prezentaciju, ali on nije deo prezentacije. Dakle, ovo je samo deo koji je dodatno aktiviran na konto ovog načina prezentovanja. Zatim imamo blur. Dakle, kada kliknete ovu opciju, vidite svaka ovde opcija sa desne strane, imate tačno i taster na tastaturi koji aktivira ovu opciju, opciju blur, jeste da se totalno zatamni prezentacija. Dakle, vi pričate i kliknete B na tastaturi i čitav slajd se bluruje, odnosno zamagli. To je dobro kada želite možda postavite pitanje, da pitate šta se nalazi na slajdu, ili, eto, to mi sad prvo pada na pamet, ali svakako može da se iskoristi.
Zatim imamo quiet, odnosno tišina, gde se pojavlja ovaj stiker koji utišava jeli, ovaj, ljude, što onako dosta interesantno. Evo je ponovo. Vidite kako to izgleda. E sad ovaj blur mi je ostao, dakle ako hoćete da isključite, ponovo kliknite ili ponovo kliknite B. Bubbles, to su neki ono, balončići da vam iskaču po prezentaciji. Konfete, da lete konfete po prezentaciji. Naravno, sad malo koči zato što ja snimam ekran. Bubnjevi. Imate zavesu da se prezentacija zatvori. Dakle, eto, pred kraj prezentacije, kada se bliži kraj, vi možete eto, da iskoristite taj efekat kao... Mislim, deluje cool, eto, ako ništa, bar drugo, bar je zanimljivo da se eto, ta prezentacija zatvori kao neka pozorišna predstava. I isti slučaj i sa otvaranjem. Isti slučaj i sa otvaranjem, s tim da imate ovaj muzički efekat aplauza, jeli. Zatim imamo ispuštanje mikrofona. To je ta neka animacija, ne znam da ćete to koristiti, ali nebitno. I ima opciju clear da očistite sve te efekte. Dakle, eto, to su neke zanimljive caki fore koje možete iskoristiti da vaša prezentacija deluje zanimljivo. Pitanje je koliko je ovo pametno da se koristi na poslovnom sastanku, ali opet eto, možete iskoristiti timer, blur, to su neke zanimljive stvari. Ovo opet je malo onako više fokusirano na zabavu nego na zaista neku korist, ali opet delo interaktivno i mislim da može se primeniti, eto, bar u školi, na prezentaciji, ne znam, za profesore, nastavnike, može da deluje zanimljivo. To su rečice. E sad, ovdje imamo tri tačke. Hide Magic kursor, dakle, to je ovaj kursor koji se prikazuje na samoj prezentaciji, odnosno kretanje samog miša, možete to da uključite ili da isključite kako vam odgovara. Share Remote Control. Ovo je jedna jako dobra opcija. Zato što vi možete da od svog telefona napravite, ajmo da kažemo, daljinski upravljač za prezentaciju. Dakle, kao što znate, recimo, na fakultetima, ne znam, verovatno sad i u srednjim i osnovnim školama, postoje ti daljinski upravljači za prezentovanje. I vi zapravo možete na osnovu linka da aktivirate to na svom telefonu i da bukvalno preko telefona pomerate slajdove, jeli, otvarate nove slajdove. Vi sad, evo, recimo sad možete da vidite kako to izgleda, dakle kad se upali na telefonu, sve što treba da se uradi jeste da se kopira ovaj link i zapravo ovaj link da otvorite na telefonu. Da li ćete sad da ga stavite u notes ili da ga pošaljite nekako sebi na telefon, vaš je način, ali kada ga otvorite na telefonu, zapravo otvara se ovaj remote controller, odnosno daljinski, gde vi možete da zapravo upravljate samom prezentacijom na osnovu telefona. Znači, ne morate non stop da budete pored računara i da klikćete, već možete eto, malo da se šetkate ako volite taj neki, ja kažemo, slobodniji način prezentovanja. To je onako zanimljiva stvar. I imamo start autoplay, odnosno da prezentacija sama od sebe kreće da vrti te slajdove. E sad, to je sve što se tiče ovog dela. Imamo ovaj desni deo koji je takođe zanimljiv. Dakle, imamo notes. I kako ja listam ove slajdove, vidite da kako mi se poruke moje menjaju. Znači, evo, prvi slajd samo opušteno, onda drugi slajd objasni element na ovoj fotografiji, treći slajd objasni razliku. Dakle, to su notes poruke koje sam ja sebi ostavio čisto kao podsjetnik. Dakle, vi znate kada kreirate nešto u Canvi, uvek u donjem levom uglu, objasnit ću vam sad kada isključimo ovaj prozor, da ga ne gasimo odmah, vi sebi možete da zabeležite, da ubacite neki note, neku belešku. I to ne odnosi se samo na prezentaciju, nego na sve. Znači, na sve što se kreira u Canvi, vi za svaku tu stranicu možete da ubacite poseban note. Obično to ljudi ne rade, ali kad su ovako neke stvari, ovo je zaista deluje vrlo praktično i onaj, da kažemo, od pomoći, čisto kao podsjetnik, znači ne mora sad tu da bude, ne znam, nekoliki tekst, ali eto, čisto da vas uputi o čemu se tu radi. Pogotovo, recimo, ako ste kao ja, gde ja ne stavljam puno teksta na prezentacijama i izbegavam to, obično volim da mi je tu sve, ono, eventualno naslov i to je to, uopšte ne volim da sad tu bude previše teksta, ono, da sve što kaže mora da piše. Ja nisam taj tip, ja volim da mi je onako više interaktivna prezentacija vizuelno nego da sad
sve što kaže mora da piše na prezentaciju, da doš. Tako da, to je jedan super podsjetnik. Dakle, evo, prvi slajd, drugi slajd i evo, ja sam sebi napisao, dakle, objasni svaki element na ovoj fotografiji kao podsjetnik. Pa onda ovde objasni razliku. Pokazat ću vam sad kako se to radi, ali pre toga da završimo još sa ovim, imamo Canva Live. Canva Live je, ajde kažemo, neka vrsta sastanka na Zoomu, odnosno kao da vi držite prezentaciju na Zoomu. Dakle, ajde kažemo, kao jedna vrsta webinara, dakle, gde vi možete da aktivirate Canva Live i šta se sad dešava? Vi ste u live-u i možete na osnovu kopiranjem ovog linka da pozovete ljude da vam se pridruže, odnosno da vam se pridruže na ovom live-u tako što prate prezentaciju. Dakle, ljudi su tu i prate vašu prezentaciju. Kada se ovo aktivira, vidite ovde imate tačni broj ljudi koji prisustuje. Takođe tu postoji i chat, naravno sad ovde nema nikoga, tako da ne mogu to da vam pokažem. Dakle, vrlo je interaktivno, ali se ne snima, dakle nema ono kao na Zoomu snimka mene kao osobe, pa sad ću da prebacim nekad. Ne, samo se vidi prezentacija i to je sve. Tako da znate. E sad, ono što je fora kod ovog Canva Live-a, ja sad mogu da isključim sve ove prozore, ali live i dalje traje. Znači, mogu da ugasim i pretraživač i sve, live traje. Dakle, live traje sve do trenutka dok ne kliknete na end session. Dakle, dok ne ugasite na osnovu dokumenta, live traje. Tako da znate. Eto, eventualno ako prezentujete nešto na taj način, može da bude zanimljivo, ali mislim da ljudi ovo nisu, ne koriste nešto previše, eventualno što ne znaju, nisu možda sigurni kako sve ovo funkcioniše, pa ne žele da zabrljaju, ali deluje vrlo zanimljivo. Čak sam ja planirao da snim i webinar, ne preko Zooma, nego baš na ovu foru, da čisto da isprobamo kako će da izgleda, tako da eto, možda bude neki sledeći webinar baš preko ovog Canva linka, odnosno da vi mene pratite ne na Zoomu, nego preko Canva platforme. I to je bilo to. Dakle, e sad, šta je fora? Ovo se, znači, rekli smo, ovo je opcija gde samo vi pričate, prezentujete nešto, ovo je ekran za vas, ovo je ekran za ljude koji to gledaju i tu se sve završava. Dakle, kada hoćete da prekinete, idete na X i to je sve. E sad, postoji i treća opcija. Aj samo da vam objasnim ono za beleške, ostao sam vam dužan. Dakle, ovde kreiramo svaki slajd i sad imamo ovde opciju, kao što vidite, skroz u donjem levom uglu imamo opciju Notes. I kada je aktiviramo, vi zapravo ovde možete da napišete neku belešku za sebe. E sad, beleška se odnosi samo na slajd koji je aktiviran, odnosno na stranicu koja je aktivirana. U ovom slučaju, ova beleška, šta god ovde da napišem, odnosit će se samo na ovaj slajd ovde. Dakle, ako aktiviram ovaj slajd, ovaj notes će da se odnosi samo na taj slajd, da znate. I to je to. E sad, imamo treću opciju. Ajmo prvo četvrtu, pošto ona nije ništa specijalno, znači autoplay, da prezentacija odmah krene da se aktivira i da ono da vrti samostalno slajdove, dakle bez ikakve vaše bez ikakvog kliktanja niti bilo čega, znači prezentacija vrti slajdove same od sebe i to je sve. Međutim, imamo opciju present and record. I to je ono što je zanimljivo, odnosno da vi snimate sebe kako prezentujete to nešto. Ajmo da vidimo. E sad, ovo je nešto dranije, ja sam testirao malo pre kako to izgleda. To ćemo sad da obrišemo i idemo od početka. Dakle, da krenemo sa snimanjem. I evo, sad će da se aktivira. E sad, šta je ovde fora? Dakle, prvo se rade podešavanja, dakle, vi vidite ova kamera sad preko koje me gledate, jeste kamera mog laptopa. Naravno, vi sad ako imate neku eksternu kameru, možete da je izaberete, dakle, ok, ovo je kamera mog računara, ali ako imate neku koju želite da povežete, možete. Isto se odnosi i na mikrofon. Ja ću sad na mikrofon da prebacim ovde da biste me čuli. I krećemo sa snimanjem. 3, 2, 1.
i snima se. Dakle, kao što vidite, snima se prezentacija, sve je isto, ja sam ovde, dakle, isti je interfejs. E sad, i korisnicima i vama, zapravo ono što korisnici vide jeste samo ovaj kvadratni deo sa vašim ovim kružnim delom snimka, ajmo to tako da kažemo, a znači ne vide ovaj crni interfejs, dakle vide samo prezentaciju i vas u ćošku. I to je to, dakle možete da prezentujete kada hoćete, sačuvate i to je sve, dakle nema ništa specijalno, znači kao kada snimate webinar ili neku lekciju preko OBS-a, šta god. Dakle, vrlo je prosto, možete da pauzirate i možete da završite snimanje. Kada završite snimanje, malo se očitava, čitav snimak, znači da se on uploaduje, i sad postoji jedna fora, koja onako, ne znam da će vam se svidjeti, ali tako je. Dakle, recimo, pričali ste, držali ste neku lekciju, webinar, snimali ste recimo lekciju za svoj kurs, i sad ovde imamo par nekih opcija koje su jako zanimljive. Dakle, vi sad imate opciju da poništite, imate opciju download, međutim, kada kliknem na download, neće se preuzeti čitav snimak, već će se preuzeti samo kamera koja mene snima. Odnosno, ovaj kružni deo gde sam ja. Znači, neće se preuzeti prezentacija, nego samo moj taj mali snimak kvadratnog oblika gde ja nešto pričam. Ako hoćete da preuzmete, zapravo ne postoji opcija gde vi možete da preuzmete ovaj snimak. Postoji opcija samo da kopirate link i da tu prezentaciju otvarate pomoću linka. Zato što Canva ne dozvoljava tu vrstu eksporta, zato što je to snimljeno na njihovoj platformi i prosto ne žele da neko uđe, snimi, završi, izađe i gotovo. Oni namerno to rade da bi ljude zadržali na tom linku, jeli na njihovom linku i na njihovoj platformi, tako da zapravo vi ne možete da preuzmete snimak onako na svoj desktop, pa da kačite na neku platformu. Znači imate ovaj snimak i možete pomoću njega da puštate to što ste snimili, dakle. I snima se. Dakle, kao što vidite, snima se prezentacija, sve je isto. To je ovo što sam ja već pričao, dakle vidite, pušta se snimak, vidite kako to izgleda. Možete da podešavate ovde brzinu i tako dalje, ali ne može klip da se preuzme, već može samo da se pušta pomoću tog ovaj linka. Ako kliknete na save i exit, ništa se neće desiti. Znači, sačuvaće se, ali to je sve. Tako da znate za tu foru, tako je. I to je manje više to. Dakle, sve smo prešli. Dakle, eto, to su, ajde kažemo, ta neka osnovna četiri načina na koji možete da prezentujete svoju, ajde kažemo, prezentaciju i to što ste kreirali u Canvi. Dakle, onako delo je dosta zanimljivo. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog klipa. Meni iskreno najviše se dopada ova presenter view, ali eto, ja sad nisam nešto ne prezentujem previše. Možda je korisno to ako ste na fakultetu, pa ono, iz svakog predmeta imate neke odbrane, nekih prezentacija, nešto, to može da bude korisno. Ja bih recimo tu to primenio. Ali eto, sada ne mogu, ali to mi deluje ovako najzanimljivija jeli, stvar. Tako da, eto, napišite mi u komentaru šta se vama sviđa, šta biste vi koristili od ova četiri načina na koji možete da prezentujete. Naravno, ako imate neke pitanja, slobodno me pitajte. To bi bilo sve. Naravno, ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal, lajkujete i šerujete ovaj video ako vam se dopao. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!